jedna najveća želja se ispunila, a to je da budem svoja, da pronađem nekako put taj kojim želim da idem. I tu se i desila prijava za pesmu za Euroviziju. I onda su sve ostale želje vezane za ovu godinu. Koji je to put koji si izgleda? To da želim ja da budem ja, bez obzira na to šta se dešava oko mene, u smislu, okej, da, treba da se čovjek prilagođava okruženju donekle, ali ja sam to previše radila i negdje sam postavila neke granice i mnogo sam srećna zbog toga. Mnogo sam srećnija, mnogo sam produktivnija, mnogo sam pozitivnija, bolja po sebe, bolja po druge. I tako, mislim da će zadati ciljevi za ovu godinu samo da nekako to dovedu na jedan nivo uspeha. Ja, to znači da si zapravo, da kažem, u neku ruku i potiskivala negde sebe, svoju ličnost radi, da kažem, od drugih ljudi i nekih raznih situacija. Jel si sad ono potpuno slobodna? Apsolutno, da. Mislim, sve kad pogledam unazad i karijeru i svoj život generalno, kad se okrenem i pogledam, da, ima tu mene dosta, zato što ja ne mogu nekako da sakrijem to što sam ja, ali sam se jako trudila da se ne vidi šta ja volim, da se prilagodim onome što ja mislim da su očekivanja od mene. I naravno da ne mogu da zasijam tu jer to nisam ja. Tako da, da, uglavnom se svodi na to da sam se krila i da sada više to ne želim da radim. U stvari, razočarenje dolazi iz toga što kada imaš neke očekivanja od određene osobe, ta očekivanja se ne ispune, ti se razočaraš. E, pa negde sam naučila da ta očekivanja ili budu realna ili da ih nema, da ne bi sebe prosto povređivala. U suštini ne povređuju nas drugi ljudi namerno, nego učine stvari koje nismo očekivali ili ne učine stvari koje smo očekivali i zbog toga se razočara. Tako da taj put jeste dobar zato što sam sve to preživela i iz toga puno naučila, iz tih povreda. Razlikovaću se od sebe, od prošlog puta na pesmi za Euroviziju, tako što ću pevati i biti na način na koji sam zamislila. Neću pokušavati da ispunim. Mislim, ni Zorija nije bila to, da se razumemo. I Zorija je došla nekako baš iskonski, ali negde sam ja stalno pokušavala se prilagodim. Ja, to treba tako da izgleda, to treba tako da bude. Strašno sam se nervirala, bila sam na legovima, ali kao, ove godine toga nema. Ove godine pritisak dolazi samo od mene i to neki normalan. Verujem da si videla sve druge kolege koje su se prijavile. Znam da uvek kažete ne gledamo se kao konkurencija vamo tamo, ali opet s druge strane, ko misliš da ti je tu možda najviše, ko ti je prosto najveća konkurencija? Da li je to možda Konstrakta s kojim si se već takmičila? Baš kad se ti prvi put prijavila i ona se isto prvi put prijavila, ili to možda neko drugi, evo na primjer i Breskvica se isto prijavila, ona ima baš dosta fanova, jako je popularna, ima tu još baš dosta zanimljivih ljudi. Kako ti negde deluju svi ostali kandidati? Pa ne znam šta da kažem, to stvarno meni jeste tako, ne postoji konkurencija, sam sebi si konkurencija. Znači ako si sebe pobedio i bio bolji nego prošli put, koji god to put bio, ti si nekako, to je tvoja konkurencija, na to se, kako da kažem, s tim se porediš. A da, Konstrakta, ja sam joj odmah pisala, bila sam fazonu, ženo, da si moguća? To sam, poslala sam joj glasovno, ona mi je rekla, šta da radim, tako je kako je, što si se ti prijavila, šalim se, nije bilo tako. Zaista se podržavamo, negde delimo iste muke i to je to. Meni je jako sve veselo i zabavno i tako će i da ostane. Ja sam se možda nešto posavetovala sa njom kada si joj se javila ili... Da, koje piće da ponesemo za green room? Majke mi. Pošto prošli put nije bilo baš dobro, da. A znate kad se završi ceo taj pritisak, prosto možeš da se opustiš. Šta će ti predstavljati ako dođe do toga da ti budeš ta koja će biti iza naše zastave i predstavljati svoju zemlju na Euroviziji? Šta bi to za tebe značilo? Kolika je to čast i šta to generalno tebi predstavlja kao jednoj mladoj izvođačici? Pa meni je to ogromna čast. U našem sportu to je nekako olimpijada. I onda je meni to najveći neki kao dokaz da ti imaš to što je potrebno da bi predstavljao svoju zemlju na olimpijadi, recimo. I stvarno je meni važno u tom nekom smislu, bila bih jako ponosna. Sa ponosom bi to i pevala i mislila bih na svoju zemlju u tom smislu. Ja dolazim odavde, ovo što ja radim dolazi odavde. Ljudi, ako to volite, znači volite našu zemlju. Ali čak i da ne odem, i dalje sam presrećena zato što neko koji je ukucao ime naše zemlje i vidjet će tu pesmu i ako mu se svidi, misleće da je to nešto lepo i takođe će o našoj zemlji misliti lepo.
Zajedno si sa svojim mužem Lazarom pravila ovu pesmu. Ko je dobio prvi neku inspiraciju i kako je taj moment stvaranja izgledao? Pa prvo ovako, ja sam strašno bila protiv toga da se prijavimo. Svi ljudi oko mene su jako želeli to. I ja sam bila u fazonu, ne mogu, stvarno ne mogu da se bavim tim. Ja sada nisam na dobrom psihičkom mestu da bih se bavila time. Ali onda sam shvatila da nikad neću biti na dobrom psihičkom mestu dovoljno da radim bilo šta. I onda sam prosto prevazišla to i kao moram da krenem. Pa ćemo vidimo šta će biti. I onda je krenulo, Lazar je naravno to inicirao u tom smislu. Seo je za klavir i krenuo nešto da svira. Onda se ja to ubacim tako toko nas ide, onda nas dvoje uđemo u taj neki naš mod stvaralački, zajedno komentarišemo, dajemo predloge, usvojamo ono što nam se sviđa, izbacujemo ono što nam se ne sviđa, snimamo, onda razmišljamo pa preslušavamo i tako krug, to traje par dana. Onda uključujemo druge ljude. Pošto ja nisam baš toliko sigurna u sebe što se tiče pisanja teksta, angažovali smo i Vladana Maksimovića i onda je on negde napisao tu gomilu nekog teksta koji je mene strašno inspirisao da napišem taj deo teksta koji sam kasnije dodala. I moram isto da kažem da su moji učenici takođe bili jedan veliki deo inspiracije, da su me podstakli s tom svojom željom da se probiju, da napišu dobar tekst, da nešto svoje donesu. Dali su mi tu snagu, podsjetili su me ko sam, šta želim. Kažeš da su te deca negde, da kažem, podsjetila na to ko si, a verujem da je tu opet i Lazar taj koji te najviše podsjeća na to ko si i da ti je on, da kažem, i najveća podrška. Koliko, mislim, verujem da ti je mnogo značio on sam i njegovo prisustvo u tom periodu kada si negde bila, da kažem, na klimavim nogama. Tako je, apsolutno je on ta osoba jedna jedina koja, naravno, mislim, sva porodica, prijatelji koji me vole, će uvijek biti uz mene šta god da se desi, ali on je jedina osoba koja dođe i kaže šta god da odlučiš i da ne želiš više ništa nikad u životu, ja ću te zauvijek voleti i poštovati i ceniti i podržavati kako god da ti osjećaš da treba da radiš. Tako da, ono, kad to čuješ, možeš šta god. U tim momentima nesigurnosti i pomislila da, ono, da kažem, ostaviš pevanje i da se posvetiš nečemu drugom? O, da. Moja velika neostvarena želja je da budem frizerka i da radim u kafiću. To nikad nisam radila, prosto nije se namestilo. Eto, možda bi to kao se desilo. Ali ne, pomišljala sam da u potpunosti odustanem, mislila sam da ne vredim, mislila sam da nisam talentovana, mislila sam da na. To su u stvari sve prepreke koje naš mozak stavlja kao, aha, mrzite da se potrudiš, e pa ti ne valjaš onda uopšte. Onda ja to učim moju decu, ajmo ljudi, znači nema veze što ti sad ne ide, moraš da probaš i da ne uspeš da bi jednom trenutku uspeo. Bio nečiji, da kažem, posebno komentar ili neki moment koji te, da kažem, onako baš poljuljao da je došao do toga da pokrene sve te negativne misli i da ti prestaneš da veruješ u sebe? Bilo je, ne mogu sad konkretno ti kažem komentar, ali tako nešto vidim na TikToku ili na YouTubeu i pomislim, jo Bože, ova osoba je u pravu. A onda dođe Lazar i kaže, molim te, saberi se, ta osoba prvo ne zna ko si ti zapravo, ti ne znaš ko je ta osoba i vjerojatno piše s lažnog profila, a treće, koga boli ovo što ta osoba misli. I to je istina. I onda stalno mi je potrebno meni i mnogim ljudima koje poznajem, stalno mi je potrebno da ih neko odlači od tih misli, kao ne, to što osjećaš nije stvarno, to te neko natero kao da se osjećaš i ne treba da hraniš te misli. Da. I kroz takmičenje Zvezda Granda smo videli i tvoju mamu koja je bila tu s tebe i sestru. Kako su one reagovale? Brata. Kako su one reagovale kada su čule da ćeš ponovo da se prijaviš na Beoviziju i kako te one, da kažem, negde ohrabruju kada je baš to pevanje u pitanju? Bile su tu ono kada je najviše trebalo, kad su bili ti negde najvažniji počeci, da tako kažem. Da, hvala ti na tom pitanju, sad ću malo da ih zezam. Moja mama, naravno, sve što je dobro, što je loše, ona plače. I to je ona tako ispoljava emocije, ja to jako volim kod nje, ja bih jako volila da to mogu, jer bi mi bilo lakše da se nosim sa svim. I onda ona plače i srećna je i tako, kako da kažem, za nju je to najveća sreća, kad ja nešto radim. A moja sestra je rekla, šta će joj to ponovo, šta će ponovo da se nervira toliko? I onda sam on videla vremenom kako je krenuo cijel projekat i sve, da prosto imam potpuno drugačiji pristup, da sebe čuvam najviše, da mi je to najvažnije i da sve ide kako treba. Negde se uvijek i vraćamo baš tim Zvezdama Grande, ali misliš da je to bio pravi potez tada u tom trenutku, da bi sad nešto možda menjala? Sada bih, ali tada nisam mogla. Pa, šta da kažem, vreme ne možemo da vratimo, ponosna sam na sebe, neke stvari bih uradila drugačije da mogu da vratim vreme i to je sve.
Mili ti je tada bio mentor, jel si možda s njim ustupila u kontakt, da kažem, i nakon toga, ili možda sad uoči spremanja ove nove pesme? Jel si imala želju uopšte da se bilo kome od njih, da kažem, nekako obratiš, posavetuješ? Pa ja sam sa Milijem, ja sam čula nekoliko puta, čak i videla, i slučajno i namerno, i prosto on je jedna osoba koja sija nekom pozitivnom energijom i prija zaista i razgovor sa njim, i slušanje muzike sa njim, i tako komentarisanje na tu temu. Čak smo prve godine, kada smo se prijavili, savjetovali sa njim da li on ima neku ideju, prosto da vidimo. I on je imao neku super ideju, ali to nije bilo za mene. Ja prosto nisam to osjetila da ću ja da iznesem najbolje tu pesmu. Nisam ja izvođač za tu pesmu, ali ta pesma je super, nadam se će neko nekada da je izvede. I on je to naravno prihvatio razumno, zato što razume kada ja otvoreno kažem. Ne mogu, prosto ne osjećam to i onda nema smisla što bi ga radila. Ali svakako hvala i njemu, jer i to je neki podstrek, kako da kažem. Kad vidim da je on uradio nešto, onda ja dobijem veću želju da uradim nešto i tako. Negde kada smo se posljednji put i videle, tad si mi rekla da ti se probudio majčinski instinkt. Negde... Svarno? Da. Okay. Negde kada razmišljaš o budućnosti... Kad sam to rekla? Naći ću tačan dat. Kada razmišljaš o budućnosti, da li si fokusirana na pevačke ambicije, znači na nove pesme, na karijeru, ili je tu, da kažem, negde i porodica i koliko razmišljaš o tom? Ovako, ja imam psa, to je novost. Ako ćemo da pričamo o tom majčinskom instinktu, imam psa, to mi je za sada dovoljno, apsolutno razmišljam samo o karijeri trenutno, ne razmišljam o deci. U svakom slučaju, hvala svima koji su me pratili do sada i koji će me pratiti od sada. Jako sam srećna zbog toga i hvala u stvari i publici koja me ono, dosta i nateralo da se prijavim. Meni je svaki dan stizila poruka. Zadnje dve godine, PZ24, PZ24. Znači, ljudi su poludeli, mislim, u pozitivnom smislu i ja sam jako srećna zbog toga i sada želim to da opravdam.